Ja sad ću se vratiti na našu temu. Saša, ti si pokrenula mnoge projekte od momenta kada si negde ostavila ili stavila na drugo mesto prvobitan posao. Imaš Saša Talks koji si pokrenula, čini mi se, tokom korone na svom Instagram profilu. I 60. emisija je bila pre neki dan. Da. Wow. I ja bih sad prvo žela da mi pogledamo taj video. Pa onda da ga prokomentarišemo. Važi. Zato što je to bila jedna ekskluzivna priča i videlo je preko 105.000 ljudi i to je neverovatna brojka i svaka ti čast na tome. Hvala puno. Zamolit ću režiju samo da pustimo prvi snimak, Saša Simović i Emina Jahović. Ali smo se izborile. I to je biti neustrašiv, biti hrabar i uspeti da izađeš iz svoje komfort zone. Tako je. Hvala ti puno što si bila... Što smo bile zajedno večeras, ovo je nekako tvoja 60. jubilarna i nadam se da ćeš imati još mnogo i ti si nekako naša Oprah Winfrey koja, ona isto jako zanimljiva i tako da mislim da ćeš, da si na tom putu da to i postaneš. Ovo je sjajan video i ja sam uzela samo deo onoga što ste pričale i ovo je negde, i ona je sama rekla da si i neustrašiva i neverovatna i srpska Oprah Winfrey i mislim da se svi slažemo. Kogod je od nas pregledao bar jedan video, to jest mogu da kažem slobodnu emisiju koja traje skoro 50 minuta, sat vremena. Da, hvala puno Bobana, mnogo mi je čudno, to je mnogo veliki kompliment, a ja nemam ni TV emisiju. Imaćeš i sad. Da, ali mi mnogo znači zato što ja sam to počela da radim srcem. I Saša Talks u stvari nije prva vrsta takvog mog posla. Ja sam pre 2-3 godine radila isto Instagram live-ove kad niko nije radio. Zvala se Na sunčanoj strani života sa Sašom. I tu su mi dolazili Ana Bučević, Siniša Ubović, ljudi s kojima sam pokušavala da motivišem drugi da im dam vetar u leđa. I kako je krenula korona, ja sam mislila ja ću super da odmaram, ništa me ne zanima da radim. To mi dođe kao neka nagrada za sve godine i neprospavane noći. I onda su ljudi počeli da mi pišu kad ćeš ponovo da praviš lajvove. Jedna osoba, druga, peta, deseta. I onda sam ja shvatila da imam zadatak da kada već mogu da to treba da radim i da motivišem druge da žive dobro u okolnostima u kojima jesmo sad. I dođe smo do 60. emisije. Svaka čast. I hvala Emini Jahović na velikoj podršci koju mi je pružila. Ona je okačila i live kod nje na Instagram kako bi to videlo što više ljudi. Ja se nadam da će to biti i 160. Naravno. Imala si brojne sagovornike u tih 60 emisiji, sad si neke i rekla od pre, ali ono kogu sam ja primetila recimo da je bio Žarko Ilić. Tako je, obožavljava. On je neko koji je sad trenutno prilično aktuelan i koji ima i svoje knjige i bavi se Reikijem i ostalo. Koja je bio osoba koja je tebi pomogla u tvom procesu rasta? Negde nisam htela na početku same emisije da počinjem tu temu, ali ću je sada započeti. Imala si preko 13 operacija kičme i to kad si mala bila, to je tako krenulo. I negde si je rekao da su ti najveća podrška kroz ceo taj proces bili roditelji. Tako je, tako je. Roditelji su pomagali, ali negde na umu si morala da radiš sama. Tako je. Pa ja nisam sebe smatrala drugačijom, zato što ja, kad me neko pita, jel bi volala ti da hodaš normalno? Pa ja ne znam kako je kad se hode normalno. Moj način hoda je za mene normalan. Imala sam tu sreću da imam sjajnu porodicu i oni su me naučili da ja sam super takva kakva jesam. I čak i u trenucima kad sam ja pokušavala da odustanem od sebe, mama je govorila, vidi, neću da te čujem. Znači, radiš sve što rade i potpuno zdrava deca. I ja sam nekako shvatila kao svoju životnu misiju da nemam vremena da budem tužna, nego da je radost deo moje svakodnevnice. I znaš šta, imala sam tu sreću da sam imala i super lekara, pa svi ti dani u bolnici su meni bili donekle lakši zato što je on bio prema meni korektan i pričao je sa mnom kao da sam jedna odrasla osoba. I ja sam se stalno šalila da sam ja moj prvi biznis ugovor potpisala u 7. godini pre ulaska u operacijonu salu. Mi smo se dogovorili kako će to sve da ide. Znaš, ali sve potiče iz porodice, a tokom odrastanja i mog poslovnog puta sam naišla na mnoge ljude koji su mi dali neverovatnu snagu da
radim još veće stvari. Mm-hmm. Naprimjer, Ana Divac i Vlade Divac su moja ogromna podrška. Ja sam radila kao lični asistent njemu, mm-hmm. kad je bio oproštaj njegov od košarke. I kao super lični asistent sam mu, ali Vladi to nije dovoljno, nego me on i Ana ubace u vatru da budem i domaćin svim njegovim NBA zvezdama. Mm-hmm. Wow. Znači, ja kažem kao, Vlado, ali ja imam 150, oni su svi preko 2 metra. To će bude izuzetno smešno. Ne, samo tebi verujem, ti to možeš, molim te. I onda sam imala nekako, a tad sam radila priloge za Biljana za vas. Mm-hmm. I onda sam ja spajala i radila sam i freestyler. Da. I onda sam nekako hvatala te šanse. Mm-hmm. Ja sam to shvatala kao nagrade koje ne treba da ispustim, koje mi živo daje. I onda sam tada radila Chris Webera i Scott Pollarda za Biljanu za vas za TV Pink. Pa sam organizovala Vladinu žurku oproštenju i na freestyleru i radili mnoge druge stvari. U suštini, Bobana, kad hoćeš da vidiš podršku, ti je vidiš. Kad hoćeš da živiš kao žrtva u svom životu, ti živiš. Sve na nama. Ali nekako nismo svi osvešćeni u tom smislu i treba ne možemo podrška. Da nađemo tu hrabrost u sebi. Postoje situacije da jednostavno ne vidiš izlaz, ne znaš kako da izađeš iz nje. Ali nije sramota tražiti pomoć. Uh-huh. Kome si ti tražila pomoć u trenucima kad je tebi bilo teško? A da nisu to roditelji? E, ja se, vidiš, nisam nikad žalila mami i tati. I on, mama kad čuje neke sad stvari kaže pa ja za to ni ne znam. Uh-huh. Pa ja sam imala svoje najbolje drugove i drugarice u školi koji su me mnogo voleli i činili su sve što je u njihovoj moći da ja budem potpuno ravnopravna sa njima u svim aktivnostima. A kako sam odrastala, nailazila sam na ljude kao što su Ana Bučević, ajde sad Žarko Ilić, naravno, Siniš Ubović. I kroz taj neki moj rad gde ja radim intervjue sa njima, ja nekako nalazim i lek za sebe. Mm-hmm. Jer i svaki priča, ako ti posluži jedna rečenica, ti si na konju. Samo je pitanje da li si je čuo i kao ja da nja i dalje imam problemi ili ćeš da menjaš stvari kod sebe. Da li si ih usvojio i primenio u svom životu? Tako je. Naprimjer, ja nikad nisam išla kod psihijatra i psihologa, ali idem na rapidno transformacionu terapiju. Svako treba da nađe osobu od poverenja koja će da je pomogne da bude bolje. U jednom svom videu si rekla, odlučila sam da budem čudo sopstvenog života, da uživam u svojoj autentičnosti. Tako je. Mnogo mi je bilo teško da prihvatim sebe. I to čini mi se da sam izvukla iz video snimka koji si objavila na svom YouTube kanalu. Da. Mnogo mi je teško bilo da prihvatim sebe. Pogotovo što, na primjer, moje drugarice su sve bile visoke, prelepe. Najbolja drugarica iz detinjstva mi je bila pobednica Bazarovog lica godine, top model. I kada je bio taj tinejdžerski period, sve su lepe, spremamo se za grad. Ja ne mogu da obujem ni štikle, ne mogu ni gola leđa, ne mogu ništa. Ja se prva spremim, one se sve spremaju po 2 sata. Ja kažem, da li je moguće? I onda sam shvatila da svako ima neki svoj bug. I ona koja je lepotica ima izazov da sebe prihvati. I moram da ti priznam da su 2 momenta kad sam prihvatila sebe. Prvi je u 33. godini kad sam prvi put obukla dvodelni kupaći da bih pomogla od moje drugarice ćerki koja je imala udes i ima ožiljke na nozi, nije htjela da se svuče na plaži. Sam bila u Grčkoj. Da. Ja sam rekla, ja moram detetu da pomognem jer sam u njoj videla sebe i obukla sam kupaći i povela je na plažu. A drugi put je bio kada sam se slikala za magazin Elle. Slikala sam svoje ožiljke. To je bio moj proces isceljenja i moja želja da ako tom fotografijom pomognem bar jednoj osobi da se bolje osjeti u svojoj koži, ja sam pobedila. I kada sam pokrenula i taj projekat Neustrašiva, to je bilo u cilju da shvatimo da neustrašivi ljudi nisu samo oni koji su hrabri, nego i oni koji se plaše, koji plaču, koje boli ih, imaju tugu zbog svojih ožiljaka, da li na duši ili na telu. Znači, nisi neustrašiv samo kad je kao ja sam jak, sve je dobro. Neustrašivost je jedna opširna forma. Kao i što je Staša neustrašiva da ima 150.000 pratilaca. Staša i hormoni. Ili Anton da peva u klubu. Nikad ne znaš ko će da ti priđe tu i da ti traži pesmu. I da misli da ako te okiti sa ljubičastom da ćeš ti da pevaš sve. Evo, Anton ima nešto da doda. Istina. Pa stvarno. Stvarno istina. Doduše, meni je lako... Ajde, meni dolazi. Meni su opet, svi su, kad meni priđu, svi su onako veliki. Ja isto ovako gledam.
Tako da, kad mi priđe, ne znam da li će da okiti ili će da bude neka prednja. Ili će da. Ali, u suštini, eto, ako imate sad neki problem, bilo ko da gleda ovu emisiju, tražite pomoć, nije sramota biti ranjiv i, mislim, nije sramota reći ja ne znam kako dalje. Jer što više ćutimo, teže nam je da rešimo našu muku. A i nekako sad nam je sve to negde dostupno. Tako je. Mnogo više nego što nam je ikad bilo dostupno. Tako je, postoje SOS. Da se ne razmoćaš. Pa postoji SOS telefoni, postoji besplatna psihopodrška, postoje mnoge stvari i stvarno... Znaš, Bobana, Instagram je jedan veliki manipulator. Zato što ti na Instagramu vidiš samo cveće i proleće, a to nije tako. I onda ljudi, kada imaju bilo koji životni problem, misle da ne treba da kažu to i da je to sramota. I da je problem u njima zato što samo vide radost neku.